Iako je jedna od informacija bila da je pištolj Milenka J. iz Deča opalio prilikom čišćenja i pogodio Dejana J., meštani Deča kažu da se u porodici Milenka J. proteklog vikenda slavio rođendan dvogodišnjem detetu, a Milenko je ispalio jedan hitac u vazduh. Međutim, dok je ostavljao pištolj, slučajno je opalio i pogodio Dejana u potiljak, koji je ubrzo nakon toga preminuo u urgentnom centru, kako nezvanično saznajemo, od prostrelne rane. Čujem njegova sestra, joj Dejane moj, joj deki moj. Ja sam sva naježila, rekao šta je sad. Opet mislim, rekao, taj pijandura možda je pravio sudar. Rekao, dete zdravo, čitao da pogine. Zašto da pogine? Kad ja ustala, ja imam šta da čujem. Meštani ovog sremskog sela u Pećinačkoj opštini kažu da je nošenje i korišćenje pištolja nedopustivo. Pa ne znam mi da nije u redu to, jo? Nepažnja. A i ne treba mu uopšte kad nema ni dozvolu, ništa. Ja bih zabranila svako. Oružje nije da se drži u kući gde su deca i gde se pijani ljudi drže. U našem narodu evidentna je potreba za prikazivanjem i pokazivanjem pred drugima na načine koji mogu imati kobne posledice, kažu sociolozi, napominjući da to često može imati tragične posledice. Mislim da je to u pitanju ona naša potreba da nas drugi vide i da budemo pred drugima prikazani, jer ako se to ne čuje i ne vidi na taj neki način, kao da se nije ni dogodilo. Pa na kraju krajeva i postavljanje slika na Facebooku, ako se to ne desi, onda kao da se taj događaj nije ni dogodio. Znači, naša potreba prosto za prikazivanjem i pokazivanjem, koja je u ovom trenutku potpuno pogrešna. Policija u Pećincima podnela je nadležnom tužilaštvu dve krivične prijave protiv Milenka J. iz Deča zbog krivičnog dela, teška dela protiv opšte sigurnosti i nedozvoljeno držanje oružja.